Može. Evo, nakon 3 dana priprema u Beogradu, put Slovačke, reprezentacija je stigla, novi selektor, novi stručni štab, neka nova energija. Šta nam, ajde za početak, ovako možeš reći o nekim prvim utiscima novom sistemu rada? Pa, ja sam iskreno zadovoljna kako smo mi radili ova 3 dana. Što je Kristina rekla, bilo je naporno, zato što je sve novo, novi je sistem, novi je trener, novi je stručni štab. Malo drugačije, oni žele da mi igramo i napad i odbranu i što se svega toga tiče. Mislim da smo mi svi ovde već dugo vremena, prošli smo toliko trenera, toliko sistema, tako da mislim da nije toliko teško da se prilagodimo tome, samo što je kratak vremenski period da bi se sve odjedno moglo skockati, ali ja mislim da neće biti problema, da sve devojke su voljne, željne, koncentrisane, tako da mislim da će biti kako treba sve. Očekuje vas važne utakmice, važan dvomeč protiv Slovačke, prvu utakmicu igrate ovde, kakva su neka očekivanja i kakva je, odnosno, reprezentacija Slovačke? Pa, reprezentacija Slovačke nije ni malo naivna ekipa. Jeste da se oni nisu pojavljivali dugo na prvenstvima, ali mi, pogotovo nas par koje smo igrali u Mađarskoj ligi, isto slovačke igračice, dosta njih igra u Mađarskoj i mi iz njih znamo odande i one uopšte nisu naivne, igraju jaku ligu, jake imaju treninge tamo, tako da ja mislim da su oni baš nezgodna ekipa. Ali da ipak, ako mi damo svoj maksimum i ako mi igramo našu igru i pogotovo sad ovo što trener hoće od nas i kako on to zamislio, da ne bi trebalo da bude problema. Samo da mi damo 100% sebe i više od toga i ne bi trebalo da bude problema. Izanalizirali ste Slovačku, da vidimo koji su to možda neki naši aduti u ovom domeću. Pa ja mislim da je ceo tim, da je naše zajedništvo i motivacija i bodrenje, jer ovo je ipak reprezentacija, ovde smo svi najbolji, ovde je trener pozvao ko je najbolji iz naše zemlje, tako da ne bih volila da delim igračice, da je jedna igračica bolja od druge, da je neka u napadu bolja od neke u odbrani, mislim da je to sve jedna cjelina i da smo mi kao takve najbolje. I reci mi još, posle olimpijskog kvalifikacijonog turnira, došlo je sada vreme za kvalifikacije za veliko takmičenje kao što je svetsko prvenstvo. Koliko možda postoji neki pritisak za plasiranje ili dodatna motivacija da sad date sve od sebe i da se plasirate na svetsku Španiju? Pa ja mislim da je ovo dodatna motivacija baš iz razloga što nismo prošli na olimpijadu i što je to jako bolno bilo, jer ipak je to olimpijada, san svakog sportiste, ali opet odmah iza olimpijade je svetsko prvenstvo, tako da jeste da smo mi već bili na dosta svetskih prvenstava, ali ima tu i mladih igračica koje nisu bile i uvek je to dodatni motiv da se plasiramo, da se pojavimo na velikoj sceni opet, pogotovo posle ovog u martu što je bilo za olimpijadu, tako da mislim da smo sve stvarno koncentrisane maksimalno. Kada si pomenula mlađe igračice, koliko njima znači sada neko druženje, provođenje vremena sa vama i neki saveti za igre i reprezentaciju, opet je to ovako malo drugačije od klubskog sporta? Pa jeste, naravno, mislim da njima to puno znači, jer ja kad sam isto bila mlada, voljela sam da mi neka starija dođe da mi daje neki savet ili neki kompliment. Mislim da je to samo još dodatno iskustvo u karijeri i da samo treba da se nastavi da se radi i na kraju one će biti starije nekad pa će neke mlađe doći da i one daju savete.